prvi dan na plaži. Uživamo, sunčamo se. Vojin je upravo stigao iz vode. I Vojine, šta kažeš? Hladna. Hladna voda? I slana. I slana? Dobro. Idem sad da snimim šta radi ostatak ekipe. Mama Jaca, sin kaže hladna voda. Da, jeste ledena. Ledena. Vuče, šta ti kažeš, kako je? Šta? Kako je? Super je. Super je, a? Da. To bi bilo to. Naša plaža, naša ekipa, more. Odok sada ja da se kupam i vidimo se. Krenuli smo u obilazak grada, u obilazak Splita tačnije, znači Šibenik smo ostali za neki drugi dan. S obzirom da danas ima malo vetrića, da je hladniji dan, bit će prijatnije za šetnju, tako da smo odlučili da se ne kupamo danas, nego idemo da vidimo Split. I evo pauza, na samom početku pauza za sladoled. Idemo sad da prošetamo, da pregledamo Dioklecijanovu palaču, da obiđemo, da vidimo kako izgleda. Eto, imali smo želju da vidimo Split, bila sam kao mala i evo nekih 20 godina posle, više, 30 godina posle, verovatno tako negde. Evo me ponovo u Splitu. I sad kad smo obišli stari deo grada, došli smo u noviji deo koji izlazi na more. Evo ga! Moj utisak o Splitu prelep. Znači ovdje sam bila kao dete, ničega se ne sjećam, ali evo sada utisak stvarno prelepo. Idemo sada snimamo malo sa dronom, puštam vam sada snimak.
dan 3 u Šibeniku, proveli smo ga ceo dan u akvaparku. Ma iskreno da vam kažem, nije nešto ni specijalno interesantno za snimanje. Ovo je prvo razočarenje mislim, razočarenje, nije toliko loše, ali s obzirom koliko košta, mislim da nije vredno tih para. Ok, ima ovaj deo koji je kao interesantan, međutim ništa nešto poseban neki doživljaj. Evo čak i dečiji komentar. Deco, ajde recite nam vaš doživljaj ovog akvaparka, šta vi mislite? Nije vredno para. Nije, jel da? Dobar je, ali bili smo oboljeni. I bili je bolje. I nema ni jedan malo dublji bazen. Jel da, sve su, ne može da se pliva? Da. Da, jeste, to je istina. Bazeni su meni negde do struka. Znači, koliko je to, možda metar vode, dubina bazena, tako da, eto, ova malo veća deca su razočarane, su imali gde da se kupaju, tako da sve u svemu, ok, ništa posebno, preterana cena za sve ovo, tako da ne preporučujem nešto posebno, možete i bez ovoga, možete da zaobiđete kada budete u Šibeniku. I tako, ništa, idemo sada kući, spremamo se polako da krenemo, vodimo vas u grad Šibenik. Idemo na večericu, malo smo se sredili, napokon morska sol u kosi, malo pocrneli. Mama, mogu ja ne snimam? Možeš, pričaj. Ćao, vidi kako si ti lepi, jel da? Evo dok deca uživaju i voze ove automobile i dok ih ja čekam, eto, htjela sam da se javim. Evo, što više provodimo vremena ovde i što više upoznajemo grad, sve nam se više sviđa. I eto, ako planira tako sa decom da dođe u Šibenik, moram da kažem da ima jako puno dešavanja za decu. Znači, od ovih autića da se vozi, do trampolina, do vodenih parkova, da ne nabrajam sad stvarno dosta toga i na plaži i uveče dok se šetate, za odrasle isto, može bude jako romantično, ima lepih hotela, restorana, kafića, znači uopšte šetanje rivijerom i ovde u luci. Kao što vidite, i pocrnela sam, so u kosi, napokon, uživam, stvarno odmaram. I eto, to bi bilo to, snimam vam sutra još malo plažu da vidite. Nama je ta omiljena, s obzirom da smo sa decom, znači super je plaža, ima sve kafiće, restorane, toalet, dešavanja na vodi, sama plaža je lepa, jeste da nije peščana, ali super, deca se snalaze. I eto tako, poslednjih dana smo stalno na toj plaži koja se zove Brodarice. Samo što se tiče turista, popunilo se, plaže su dosta punije nego kada smo došli, korona se ne oseti i dalje, tako da je sve ono super, petica. Evo, poslednji dan odlučili smo da provozamo ovaj jet ski. Iskreno, ja nisam nikada, ovo će mi biti prvi put. Deca se voza i uživaju, valjda ću da budem hrabrija od njih.
Obećala sam vam da ću vam snimiti još par kadrova sa plaže, sa mora. Evo vidite, šteta što nam zadnji dan duva vetar, ali uživamo, sunčamo se, nabacujemo još malo boju danas. I eto, to bi bilo to od našeg letovanja. Snimam vam još znači, Nacionalni park Krka i uživajte.